Kada je prošle godine Ivana Kostić preko programa samozapošljavanja filijale NSZ-a krenula u preduzetnički posao i formirala radionicu za izradu torti i kolača Nugatelina, nije ni slutila da će to biti pun pogodak. Posao je dobro krenuo, a Ivana ima potrebu za stručnom radnom snagom. Sa dve učenice 3. razreda Mlekarske škole dr. Obrem Pejić u Pirotu potpisala je ugovor o stipendiranju želeći da obezbedi neophodan stručni kadar. I jedno predivno iskustvo i presrećen sam što ću biti deo ovog tima. Bila sam ovamo već na praksi, baš je super. I zadovoljstvo mi je što sam dobila ovamo stipendiju. Sam presrećna zbog toga što su danas ove devojke ovde i što ćemo potpisati ugovor o stipendijama. Za mene je jako značajno, zato što je sa jedne strane za samu decu to podstrek da budu bolji đaci, da malo ozbiljnije shvate tu praktičnu nastavu, ali nekako daje mogućnost da deca shvate da posle završene škole imaju obezbeđen posao. Direktor Mlekarske škole Nenad Đorđević kaže da ova škola već nekoliko godina ima uspešnu saradnju sa kompanijama koje učenicima obezbeđuju stipendije. Do sada je stipendirano 10 učenika. Ovo ne treba biti njihova kruna karijere, potpisivanje ovih stipendijskih ugovora, već ovo samo treba biti novi zamajac za neke nove buduće poduhvate, buduće ideje. Naravno, sada će kroz neku materijalnu sigurnost koju im obezbeđuju socijalni partneri deca naći sama interesa, a sa druge strane će i socijalni partner, konkretno u ovom slučaju poslastičara Nugatelina, dobiti siguran kadar. Naši đaci od prve godine uče svoju praksu, stiču osnovna praktična znanja u radionicama Mlekarske škole, a nakon toga u saradnji sa socijalnim partnerima u firmama širom Pirota, a i širom Srbije, obavljaju tu stručnu praksu gde samo nadograđuju ta osnovna stečena znanja. Ivana je pre fakulteta završila Mlekarsku školu u Pirotu i bila đak generacije. Njen razredni starešina, profesor Radoslav Pejčić, je ponosan na svoju bivšu učenicu i nastavak saradnje. Ivana je učenik generacije, ja sam bio razredni starešina i posebno mi je drago što nakon završetka srednje škole i završetka fakulteta smo nastavili uspešnu saradnju i tu saradnju krunisali ovim današnjim potpisivanjem ugovora da ona sad bude edukator i normalno da kasnije uposli ove sadašnje učenice Mlekarske škole. Ivana Kostić je krajem aprila 2019. godine pokrenula svoj posao i postala preduzetnica. Otvorila je svoju radionicu za izradu torti i kolača. Potražnja za Nugatelininim tortama je velika i uvek se traži parče više.